Dobro veče, ja sam Kristijan Spariosu, regionalni lider za Srbiju. Večeras ću vam ja pričati, znači, o Skywayu i predstaviti ga malo bliže. Pre nego što počnem sa prezentacijom, hteo bih reći ono par reći osvrt na prethodnu nedelju i šta se sve dešavalo u Skywayu i šta treba još da se desi. Stvarno, prošla nedelja je bila veoma izuzetna kako za nas, tako i za mene. Posebno naš veliki lider gospodin Balint i ja smo imali jednu turneju po gradovima u Srbiji, u Beogradu, Subotici i Valjevu. Mene je stvarno oduševilo, znači, koliko ljudi je došlo, kakav im je bio ono osjećaj, znači, pre i posle prezentacije. Neki ljudi su napravili, znači, napredak u izgradnji svog ličnog biznisa, dobili su diplome, dobili su nagrade. Ono što je mene najviše oduševilo, znači, posle svakog našeg ono predstavljanja, niko nije ostao ravnodušan. Jednostavno, sve više ljudi dolazi da čuje informaciju o Skywayu i o mogućnosti kako ona pruža. Po meni to je skroz normalno zato što jednostavno Skyway predstavlja simbiozu onoga što je ljudima potrebno, znači rešenje različitih problema u transportu, u saobraćaju i sa druge strane povezivanje onog humanog i ekološkog dela, znači ljudi neprestano traže da žive u zdravijoj i ekološki čistijoj sredini. Zbog toga Skyway ima jako veliku perspektivu i siguran sam da će i nastaviti, znači, u takvom ritmu i ići tim putem. Ono što se planira i ono što se dešavalo unutar Skywaya jeste da za par dana Sibirijakovi i Suhadolajev lete u Švajcarsku zbog pregovora i regulisanja, znači, zakonske registracije blockchain platforme. Dosta se, znači, radi na ovome. Jednostavno potrebno je da se cela platforma uradi na kvalitetan i pravilan, znači, način da ne bi bilo nekih iznenađenja u budućnosti. Takođe, dizajniranje brze pruge ide bez prekida. Uz adekvatno i dovoljno finansiranje, puna izgradnja, znači, može se očekivati u proleće 2018. Zatim, Junicki je dobio dva predloga za potpuno finansiranje ove tehnologije sa odgovarajućim zatvaranjem ulaza u matičnu kampanju. Ali kao i u slučaju sa Arapima, glavni investitori su nametnuli neke svoje uslove za otkup. Jednostavno, oni su hteli da budu većinski vlasnici, što je za gospodina Junickog potpuno neprihvatljivo. Ova pozicija maksimalno štiti interese svih trenutnih investitora i samim tim i samu kompaniju. Najvažniji razgovori tek slede. Većina ljudi zna, znači, da uskoro će biti veliki seminar u Rusiji od 6. do 8. decembra, na kome će doći celo ministarstvo Rusije i sam Putin, tako da se očekuju veliki ono pregovori gospodina Baburina i gospodina Junickog sa, znači, celom delegacijom Rusije. Rusija je, znači, ono veliko tržište. Takođe postoji, znači, gde je Putin rekao, znači, da jednostavno potrebna je modernizacija transporta u Rusiji, kako za prevoz ljudi, tako i za prevoz materijala. Ali naravno, znači, on želi da to bude, pored toga što je jako kvalitetno, naravno i po mogućstvu, znači, što povoljnije. Ove nedelje u zvaničnim vestima Skyway-a obavešteno je da je prihvaćen
sistem obronitih prstena prevoza tereta koje je obavljeno na teritoriji Minske metalske tehnološke fabrike, jednog od izvođača radova kompanije. Detaljne informacije, znači ono, možete videti na službenom web sajtu kompanije. Takođe, trenutno Skyway radi na oko 30 ciljanih projekata koji trebaju ući u fazu izgradnje. 6. decembra gospodin Cibrijako će pokušati da napravi i uživo video emisiju sa našeg štanda na sajmu transporta u Rusiji. Zatim, programeri koji neprestano razvijaju našu blockchain platformu shvataju kakav se globalni svet digitalne ekonomije može napraviti čak i uz korišćenje samo jednog tipa Skyway vozila, recimo unibajka, uključujući ga sa medicinom, obrazovanjem, zabavom, sportom, sistema, recimo veštačke inteligencije i još mnogo toga. U februaru 2018. programeri naše blockchain platforme planiraju početi sa pokretanjem ekonomije na stvarnim mikrovezama, senzorima i mikroračunarima, kako bi testirali sve i dalje digitalizovali stvarnu Skyway strukturu staza. Sve to prethodi naravno ogroman, ozbiljan i višestruki rad na ovom eksperimentalnom projektu softvera, gde je planirana izgradnja digitalne ekonomije, tokenizacija čitavog projekta. Skyway sa ciljem njegove dodatne kapitalizacije. Ovim će se i naš Transnet Space još brže digitalno razvijeti, čime ćemo moći među prvima uspeti da prihvatimo većinu svetskih internet stvari koji su skup različitih mreža, a naš Transnet Space je jedinstven, determinisan, visoko organizovan, integrisan sistem sa kojim će teško još neko biti ono konkurenta. Što se tiče samo Skyway-a, znači krenulo se sa idejom da Skyway bude na rešenje za različite probleme današnjice u saobraćaju i transportu. U prvom redu, znači, velike gužve, saobraćajne nesreće i naravno ekološka strana, preterano zagađivanje. To je bila polazna tačka, znači, gospodina Jodnickog, znači, i traženje rešenja za ove probleme. Tako da je on uspeo, znači, ono, osmisliti jedan novi vid transporta, odnosno železnice, koja se bazira na HUR tehnologiji, šine na stubovima, znači šine koje se nalaze iznad zemlje, čime se povećava sigurnost, brži transport ljudi i robe, a samim tim, znači, manji utrošak energije, pošto je Skyway, znači, u bazi potpuno ekološki, on ni neće koristiti ni trunku, znači, fosilnih goriva u svojoj tehnologiji. Skyway je nova tehnologija transporta i to nije samo tamo neko vozilo ili više vozila, već kompletna infrastruktura koja je planirana, skicirana, isprobavana već 40 godina unazad. Svetski projekat koji postaje sve više ono realnosti za nekoliko godina, ova kompanija će biti jedna od najvećih u industriji izgradnje i transporta. Gospodin Anatoli Junicki je poznati ruski naučnik, inovator, vodeći konstruktor i prvi čovjek Skyway korporacije. On je inače lider u dva projekta Ujedinjenih nacija i vlasnik preko 140 patenata. Ovi patenti su i cela intelektualna svojina kada je Skyway otvarao i radio registraciju u Engleskoj, procenjena na preko 400 milijardi dolara. Sada je to sve daleko više. I
ovaj projekat znači neće gubiti znači svoju jačinu i napredovanje. Svakog dana znači se patenti ono proveravaju i gomile znači novih diploma i priznanja se dobijaju za razvoj ove tehnologije, tako da SkyWay je do sada dobio tri zlatne kočije koje predstavljaju nagradu za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Zatim, tu su različiti sertifikati o sigurnosti, dozvole za projektiranje, dozvole za izgradnju trećeg i četvrtog nivoa složenosti. Jako bitno znači da sada ljudi mogu znači potpuno bezbedno da se voze ovim vozilima, tako da ćemo mi imati sledeće godine priliku da se provozamo znači u Tehno Eko Parku kada budemo otišli tamo. Takođe, SkyWay radi na zaštiti svojih patenata. U prvom redu je to odmah uradio znači, u Kini, Japanu, Australiji i Evropskoj uniji. Kinezi i Japanci su u neku ruku poznati da često ono vrlo brzo slikaju i pokušavaju znači, da sve to iskopiraju. Po rečima gospodina Junickog, velike kompanije i države će nas kopirati, ali će im biti potrebno 10 do 15 godina za to. Lako je fizički ono napraviti i iskopirati vozilo, ali tu su i pruge i softver i gomila drugih stvari, tako da to nam daje on izuzetno veliku prednost u odnosu na njih. Znači imamo sertifikate za Evropsku uniju, zatim kao što sam rekao, znači potvrda patenata u Belorusiji, Japanu, Kini, Australiji i Evropskoj uniji. Jako značajno što smo objavili jeste da je SkyWay ušao u jednu od 2000 najboljih kompanija u Belorusiji i postao je član privredne komore. To još više daje pečat znači, na kredibilitetu ove kompanije i jednostavno daje sigurnost znači, svim investitorima koji su postali deo ovog izvanrednog projekta. Zašto SkyWay i zašto je on potreban državama i ljudima? Jednostavno, klasična železnica sada mnogo zaostaje u odnosu na modernu. Moderna železnica koja se sada kreće u razmaku od nekih 300 do 380 km na čas, za njenu izgradnju potrebno je 35 do 75 miliona dolara po kilometru, u Kini recimo, a u Japanu to dostiže čak i do 120 miliona kilometara, dok recimo za izgradnju metroa ta cifra iznosi od 80 do 100 miliona kilometara po dolara po kilometru, dok je SkyWay znači daleko povoljniji. Takođe i održavanje ove železnice je mnogo jednostavnije i mnogo manje košta. To je jako bitno zato što investitori žele da im se njihov investiran novac vrlo brzo znači vrati. Izgradnja SkyWay projekta, odnosno specijalnih projekata u državama koje ih naruče, se kreće u nekih 10 godina, do 10 godina povrata novca, što je izuzetno povoljno i prihvatljivo za investitore. Sve preko toga nije dobra investicija. Što se tiče brzine kretanja ovih vozila, one su 4 do 5 puta brže nego klasična železnica. Unispeed znači, može da se kreće do 500 km na čas. U sledećoj godini u Tehnoparku ćemo imati mogućnosti da se krećemo
i većom brzinom, ali trenutnim znači zakonima je ograničeno na 500 km. Potpuno su nezavisni o vremenu, znači mogu se koristiti tokom čitave godine, mogu se izgraditi na različitim sredinama. Pustinje, velike hladnoće, testirani su znači u Sibiru, znači mogućnost da se čak i tamo naprave. Zatim uvale mora, reka do dubine do 35 metara, kanjoni. Ono što je jako bitno jeste da se pokreću sa potpuno obnovljivim izvorima energije. To je jako bitno zato što se očuva znači ta ekološka crta u celom projektu. Pošto se nalaze na visini u gradovima 3 do 15 metara, izvan gradova do 30 metara, mnogo je manji otpor vazduha i mnogo je manji utrošak energije. Tako da od 100% proizvedene struje pomoću solarnih vetroelektrana, 30% je potrebno za pokretanje ovih vozila, a 70% će se iskoristiti na dva načina. Jedan od načina je da se okolna područja gde se bude ovaj transport uspostavio izvesti znači ozelenjavanje uz pomoću posebne tehnologije sa određenom vrstom humusa, čime će se stvoriti mogućnost kasnije za izgradnju zdravih linearnih pametnih gradova. A drugi način je da će se okolnom stanovništvu dati znači povoljnija struja. Takođe to uopšte neće povećavati cenu samih projekata, jer retroaktivno znači mnogo je bolje dobijati energiju iz ovakvih izvora nego da se za napajanje ovih vozila koristi znači struja na klasičan način. I najvažnija, znači ona stavka jeste da su ova vozila potpuno sigurna i tiha. Njihova buka se kreće do nekih 60 do 65 decibela. Naši kućni aparati su mnogo bučniji od njih, a sigurnost je znači ona maksimalna. Jednostavno jedno vozilo se kreće jednom trakom, drugo se kreće drugom, ne može doći znači do sudara, čak i u neku ruku i ponašaju se kao magneti, znači ne mogu se približiti na bliže od 2 metra. Postoje tri tipa vozila, to su gradski, teretni i za velike brzine. Gradska vozila su Unibus i Unibike, znači oni su konstruisane i za gradsku i vangradsku vožnju, zamenjuju autobuse, tramvaje, trole, kreću se brzinom do 150 km na čas. Kapacitet im se kreće od 2 do 7 osoba, znači u Unibajku, i od 7 do 160 osoba za Unibas. Potpuno su bezopasna, pouzdana i mogu znači, da prelaze razdaljine 200 km na čas. Postoje recimo za Unibike različite verzije, tako da imamo znači luks opuštajući, jer Unibike se planira da predstavlja i osobno znači ono vozilo koje možete ono kupiti ili iznajmiti. Takođe postoje biznis izvedenice, putničke, sportske, znači gde vi možete znači da se vozite i da vežbate u toku vožnje, jednostavno tim načinom proizvodite struje i jednostavno da vas putovanje do određene destinacije iznese mnogo povoljnije. Takođe porodičan oblik unibajka i naravno mislilo se i na hendikepirane osobe, tako da postoji unibajk i za njih. Što se tiče teretnih vozila, znači tu imamo Unicar i Unitrak, znači za prevoz sitnog materijala, većih komada, europaleta,
Takođe se kreću brzinom do 150 km na čas, neograničena, razdaljena i planirane su da prenesu preko 200 miliona tona godišnje. Takođe su bezopasna, ne zavise o vremenskim ovim uslovima, univerzalna i mogu se prilagoditi, znači, za različite potrebe. Najpopularnija, naravno, Unispeed varijanta vozila. Ova vozila će povezivati gradove, regije, države. Kreteće se, znači, brzinom do 500 km na čas, sa kapacitetom do 500 osoba. Udobna, bezopasna i nezavisna od vremenskih uslova. Što se tiče same tehnologije, ova vozila, znači, pokreću elektromotori i točkovi. Oni ovako izgledaju, ovo je slikano u tehnoparku kada smo bili. Jako su precizno i detaljno rađeni, znači do nekih nanometara preciznosti. Ne zahtevaju veliku količinu struje, imaju nisku potrošnju i nema, znači, prenosa. Jako su dobro urađeni i imaće veliku dugotrajnost. Takođe, ovaj presek pruge, takođe isto slikano, znači, u Tehnoekoparku. Imamo, znači, čeličnu glavu sa telom ispunjeno betonom i gumom i unutra 260 čeličnih sajli. Ovo izgleda vrlo jednostavno, ali je sa druge strane, znači, vrlo pametno smišljeno, čime se postigla, znači, jednostavnost, ali zato dugotrajnost, i procenjeno je da će bez problema trajati 50-100 godina. Ovako izgleda, znači, izgledaju nosači ovih pruga. Jednostavno, ova dva nosača se postave u 9 metara, znači, dubine, armirani beton se ispuni unutar te šupljine i oni, znači, mogu nositi, znači, ove pruge ispod kojih, znači, se mogu pokretati unibike i unibus vozila, a na pruzi će se kretati Unispeed. Kao što sam već rekao, znači, pokretanje ovih vozila dobijat će se, znači, energija iz obnovljivih izvora. Tu su, znači, solarne i vetroelektrane. Na jednom stubu se može, znači, postaviti 4 vetroelektrane i 2 solarne. Ovo su izvedenice za transportna vozila, znači, za europalete. Jednostavno, vozilo, znači, ubaci palete unutar vozila i ona mogu, znači, se kretati, znači, prema bilo kojoj zemlji gde je potrebno. Ovo je jako dobra, znači, ideja smišljena, znači, za dopremanje različitih sirovina u fabrikama ili livnicama. A sa druge strane, znači, se može gotov proizvod dalje distribuirati, znači, u zemljama gde je to potrebno. Vrlo jednostavno i pouzdano rješenje, tako da se više država koje imaju, znači, problema sa transportom materijala i gotovih proizvoda, znači, su našli rješenje za sebe u ovim vozilima. Ovo je prikaz, znači, jedne stanice. Znači, ljudi jednostavno uđu unutra stepenicama ili liftom se popnu do određenog sprata. Na jednom spratu, znači, cirkulišu unibike i unibus koji se kreću 150 km na čas u gradu, a na drugom spratu, znači, je stanica za primanje putnika za Unispeed i on jednostavno sa njime, znači, možete otići u jedan drugi grad. Ljudi koji žive, recimo, u jednom gradu, a posao im je 200-300 km u drugom, jednostavno ne moraju, znači, da se sele tamo da kupuju, znači, ili rentiraju određene prostorije tamo da bi živjeli. Jednostavno, oni sa Unispeedom će moći, znači, da se za nekih sat vremena prevezu
do tog grada gde rade i to će biti ono veliko olakšanje za te ljude. Ovo su i izvedenice od nekoliko vozila, gore imamo znači Unispeed za 25 osoba, dole levo je Unibus za 45 osoba koji je slikan u Tehno Eko Parku. On je jako interesantan što znači, unutar njega postoji i mesto za invalide. Sa desne strane imamo najpoznatiju sliku sa testiranja Unibajka. Kada je ova slika otišla viralno po internetu, posle nje preko 100 delegacija na nivou ministara transporta, predsednici, gradonačelnici su došli i obišli Tehno Eko Park u Minsku, gde su se uživo uverili znači, u kvalitet i funkcionalnost ovih vozila, posle čega su znači, ono potpisani različiti ono projekti u različitim državama. Ovo je meni veoma draga i lepa slika, jednostavno gde pokazuje znači, da ovo vozilo uopšte ne utiče na sredinu, jednostavno ne može udariti nikakvu životinju. Ovo je recimo veoma interesantno za Australiju, jer zna se da oni imaju ono problema sa veliki problema sa kengurima i kunićima. Znači jednostavno ovde nijedna ova životinja ne može da nastrada kao što je tamo slučaj. Takođe toliko se otišlo da jednostavno i ptice koje se hrane na različitim ono visinama neće biti ono u prilici da se susretnu sa ovim vozilom. Tehno Eko Park u Minsku, znači mi smo u julu ove godine imali priliku da odemo tamo i da ono se uživo uverimo znači kako sve to tamo izgleda. Znači da stvarno ta vozila postoje, da to više nije samo neka priča ili neka naučna fantastika, jednostavno ovo je budućnost transporta koja je svakim danom sve realnija. Ovaj Tehno Eko Park, odnosno prostor Skyway je dobio od Belorusije na poklon, 35 hektara. Kada smo mi bili tamo, znači ova staza za Unibus i Unibike je bila gotova i funkcionalna. Transportna pruga je bila u fazi znači izrade, a sada se znači ono kreće i radi na izgradnji pruge za Unispeed vozila, tako da su dobili znači još produženje od 16 plus 22 km sa okretnicom, znači gde će biti mogućnost da se testiraju ova vozila i mi kada budemo sledeće godine znači otišli tamo imati priliku da se provozemo time. Tehno Eko Park je jako bitan za Skyway, znači jednostavno u ovom parku se vozila testiraju, ljudi mogu da se uživo uvere, znači u funkcionalnost ovih vozila, delegacije dolaze takođe da to uživo vide, jer jednostavno na drugačiji način ono ne bi došlo do sporazuma za potpisivanje projekata. Tako da Skyway planira pored Tehno Eko Parka u Minsku da izgradi još pet takvih Tehno Eko Parkova. To su u Indoneziji, Izraelu, Indiji, Slovačkoj i Kanadi. Zbog čega se grade znači ovi Tehno Eko Parkovi? Jedan razlog je znači u slučaju da se politika neke države ono promeni i da jednostavno ne dozvoli više da se ovako nešto ono nalazi kod njih, znači jednostavno ovo daje sigurnost kompaniji, a sa druge strane znači jednostavno da ljudi ne moraju putovati znači čak u Minsk da bi se susreli sa ovim vozilima, jednostavno da imaju mnogo bliže destinacije. Ovo je isto jako zanimljiva slika, znači na ovoj slici se nalaze junitski
gospodin Junicki u sredini, gospodin Sibirijako sa leve strane i ovaj momak sa desne strane je gospodin Trohin, poznati biznismen i milijarder iz Rusije. On je pre 16 godina investirao 1,5 milion dolara i jednostavno zaboravio na njih. Tako da su ga nakon 16 godina pozvali da dođe u Techno Eco Park i čovek se jednostavno oduševio, znači dokle se stiglo sa razvojem, tako da jednostavno u neku ruku se može reći da nije bilo njega, možda ne bi ni Skyway bio do sad, znači na ovom stadijumu gde je sada. Ovde znači možete videti znači izgled pruge za transport, ona je malo jača jer jednostavno mora nositi znači mnogo veći teret. Takođe i sa sertifikacije za Unibus koja je skoro rađena i skoro dobijena, testiran je Unibus sa opterećenjem od 3,5 tone i kretao se znači do 100 km na čas sa zaustavljanjem, čime je znači ono postigao potrebnu normu za dobijanje sertifikata. Ovo je izvedenica takođe za transport, znači ova vozila su u mogućnosti da iskipuju, znači da li je u pitanju tečan ili šljunkovit materijal, znači i u toku same samog kretanja. Ovo je slika znači Unibasa. Može se videti znači iznad znači antena sa kojom će se povezivati znači Unibas i toranj iz koga će biti teledirigovano. Tako da jednostavno sada automobilska tehnologija ide u tom smeru da se postigne neka automatizacija i vozila, znači mi sa takvim stavom već znači ono krećemo što nam isto daje izuzetno ono prednost. Unutar znači Unibasa znači postoje sedeća mesta, postoji mesto za invalidska kolica i naravno za stajanje. Tako da u suštini ova sedeća mesta neće biti toliko potrebna jer ova vozila će brzo ono doći od stanice do stanice. Unibike po meni je stvarno ono jako lepo urađen, vrlo futuristički, vrlo kvalitetno i sa velikom primenom, tako da ono vrlo brzo će se i ono proširiti znači u različitim ono delovima sveta da se koriste da li za ličnu upotrebu ili jednostavno u različitim ono rezervatima i parkovima. Ovako izgleda, znači kada se uđe, znači u Unibike, znači postoji mogućnost, znači da osoba samo sedi i uživa, znači dok putuje, veoma su udobna ova sedišta, imaju znači specijalan tip, znači ovih masažera. Takođe osoba, znači ako želi da bude aktivnija, znači može programirati neki svoj program vežbanja na displeju i kao bicikl, znači da okreće pedale i vežba, troši kalorije i proizvodi struju. Veoma dobra rešenja su znači od strane Junitskog za probleme transportnih brodova. Tako da recimo u situacijama kada oni ne mogu da se približe previše blizu nekim ostrovima gde se nalaze sirovine za razvoj neke industrije, znači vrlo lako se mogu izgraditi ove veštačke luke u roku od nekih mesec dana, jer ovi stubovi znači ono mogu se postaviti do 30 metara dubine. I zatim kada znači neki transportnih brodova znači dođe sa Unicar i Unitrak vozilima za 24 čas mogu znači da se ili istovare ili
natovare, što je vrlo efikasno. Ovo je veoma interesantno, znači, u situacijama kada su u pitanju gradovi gde jednostavno ne može ni igla da se postavi više. Takođe, dosta ljudi ono ludi kada se započnu neka popravljanja puteva, obilaznica unutar gradova, jer se pokreću velika gradilišta, zaustavlja se i ovako zagušen saobraćaj. U izgradnji, znači, ovakvog transporta neće dolaziti do takvih situacija, jer jednostavno potrebno je samo izbušiti, znači, dve rupe za postavljanje ovih nosača i ovaj cela, znači, konstrukcija se gradi vrlo jednostavno i ovaj vrlo brzo. Ovo je vizualizacija za Budimpeštu, ali isto tako, znači, može biti i u Londonu, u Berlinu, u Beogradu. Znači, jednostavno samo treba imati, znači, ono, viziju i razumevanje, i ja sam siguran da će se to lako implementirati, znači, u našu budućnost. Ovo su takođe vrlo zanimljiva rešenja. U Dubaju i Abu Dabiju, znači, postoje ova veštačka ostrvca na kojima se nalaze zgrade, i jednostavno povezivanje sa ovih zgrada na ovim veštačkim ostrvcima sa susednim zgradama i kopnom će se raditi, znači, preko Unibike i Unibus vozila. Ovo su ljudi iz Dubaja i Abu Dabija ono prepoznali, tako da su kupili, znači, projekat u vrednosti od 1,5 milijarde dolara i već su, znači, ono, uplatili 500 miliona i vrlo brzo treba da se, znači, krene sa izgradnjom ovog projekta. Takođe, kao što sam rekao, znači, teži se ono zdravom ekološkom životu, i gospodin Junicki je našao, znači, ono rešenje u pametnim linearnim gradovima. Jednostavno, to su ekološke sredine gde vi jednostavno ono možete imati svoju kuću sa okućnicom ili živeti u nekoj zgradi, prevoziti se, znači, ovim vozilima na posao do prijatelja i živeti, znači, u potpuno zdravoj okolini sa čistim vazduhom. Indija, znači, jednostavno će biti jedan od nosioca ovakvog projekta. Oni žele preko 190 ovakvih pametnih gradova. Tako da je na jednom njihovom seminaru gospodin Junicki održao predavanje o ovim pametnim linearnim gradovima i za to dobio plaketu. Skyway se prvi put predstavio u Berlinu u oktobru prošle godine. Do tada je, znači, sve bilo na papiru. Jednostavno, ljudi koji su se tada pridružili ovom projektu, investirali, imali su ono jako veliku viziju, znači, i verovanje da će Skyway napredovati i dostići nivo koji je, recimo, sada. Tako da, eto, gospodin Balint je imao priliku da tada bude tamo i da među prvima sedne, znači, u ta vozila i da ih vidi, jednostavno. Takođe je uspeo da, znači, upozna i razgovara sa gospodinom Baborinom, drugim čovekom kompanije i glavnim pregovaračem u kompaniji. Nakon toga Skyway je organizovao sajam i kod kuće. Tu je interesantan podatak da je, recimo, japanski konzul bio prisutan i on se oduševio, znači, ono, štandom i prezentovanjem, tako da je vrlo brzo, znači, nakon nedelju dve poslao, znači, svoju delegaciju da ode u Minsk, da se uživo, znači, uveri u ovu tehnologiju.
Takođe, pre par nedelja je ponovo bio organizovan sajam u Minsku, gde je predstavljan ovaj unicar vozila za 48 osoba. Jednostavno, ovo vozilo sada daje je pečat, znači, razvoju ovaj Skyway tehnologije. Ljudi koji sada su na pozicijama da odlučuju za implementiranje, znači, ovakvog načina transporta u svojim gradovima i državama, jednostavno sada imaju dovoljan dokaz da kažu da je ovo stvarno stvarnost i jednostavno budućnost ono, prevoza, tako da se odlučuju da zatraže ovaj projektiranje i ovaj procenjivanje, znači, od strane Skywaya za svoje projekte. Skyway je takođe održao prezentaciju u Indoneziji, znači tamo nisu otišli sa vozilima, već samo sa maketama, ali to je bilo dovoljno da nakon predstavljanja od strane gospodina Baburina i Sukodajeva, znači, bude sklopljeno 10, znači, velikih projekata koji će u mnogome, znači, ono, ubrzati, znači, i razvoj same kompanije. Takođe, Skyway je sudjelovao na najvećoj, znači, izložbi transporta u Australiji, Australia Plus, koji se održava, znači, svake druge godine, a Australia, znači, svake godine, i bila je ogromna posjećenost, velika zainteresovanost i to je ono još više, znači, ono, ojačalo mišljenje ljudi o Skyway kompaniji. Takođe, Australija planira, znači, izgradnju oko 40.000 km Skyway deonica. Ovde je jako bitan odnos gospodina Junickog i gospodina Rod Hooka. Rod Hook je bivši ministar transporta za Južnu Australiju i glavni pregovarač između Skywaya i Australije. Projekti su urađeni, najveći problem je ovde administracija, međutim, prema rečima gospodina Junickog, obavljeno je čak 95% određene administracije i vrlo brzo bi trebalo da se krene sa samom izgradnjom deonica u vrednosti, znači, od 57 milijardi australijskih dolara. Ono što je jako bitno kako za nas, tako i za samog gospodina Junickog, jeste bilo potpisivanje ovih projekata u Indiji, znači, tri velika projekta u vrednosti od 960 miliona dolara. Znači, tu imamo povezivanje gradova Ranči i Hazaribag, koji će, znači, zaposliti preko 1000 ljudi, to je objavljeno i u njihovim novinama. Jednostavno, oni su čak naručili sva tri tipa vozila pre nego što se Unispeed vozilo uopšte i testiralo, što pokazuje njihovu veliku sigurnost, znači, u Skyway kompaniju. Takođe, gospodin Nitin Gadkari, ministar transporta Indije, je već nekoliko puta bio u Minsku, razgovarao sa Junickim i Baburinom. U početku je bio dogovor za 100 ovih specijalnih projekata, ali sada, znači, nakon svih, znači, sertifikacija, planira se, znači, da u narednim godinama se dođe, znači, do nekih 300 do 400 ono specijalnih projekata, jer jednostavno Indija želi biti ono finansijski najmoćnija država na Bliskom istoku, a za to je jednostavno potreban ono dobro određena infrastruktura i transport. Takođe, ambasador Indije je bio u Minsku i to isto, znači, ono daje jako dobar pečat o kvalitetu i radu Skywaya do sada. Ujedinjeni Arapski Emirati, kao što sam već rekao, znači, ono, imaju uplaćen, znači, projekat od 1,5 milijarda dolara za, znači, linearne gradove
i za deonicu između Abu Dabija i Dubaija, koji se sada ono kolima ili autobusom prelazi za sati 30 minuta, znači neslužbeno, znači Unibusom će se ova razdaljina prevesti za nekih 12 minuta. Takođe oni imaju i projekat od 5,5 milijardi dolara koji će se znači ono uplaćivati u periodu od 6 godina. Turska takođe veoma zainteresovana za ovu tehnologiju. Oni žele znači razviti jedan od najvećih skijaških centara. Za to im je znači potreban prevoz znači ljudi od centra gradova u podnožju do vrha planine, odnosno znači do samih hotela, tako da su ono potpisali i pokrenuli znači projekat u vrednosti od 10 miliona dolara. Oni znaju prema projektu bi trebalo znači da cena znači jedne vožnje bude oko 3 dolara i neki povrat novca za neki 5 do 7 godina, što je veoma dobro za investitore koji će znači investirati u ovaj projekat. Zatim Mogiljev, treći grad po veličini u Belorusiji, znači jedan od prvih gradova gde će se završiti ova izgradnja za gradski prevoz. Ovo je sa znači ono potpisivanja projekta između Junickog i gradonačelnika. Veoma dobra slika sa susreta gospodina Baburina Junickog i Dalaj Lame. Dalaj Lama je čuo znači, da je Junicki u Indiji kada je imao prezgovore sa ministrom, on je želeo da se susretne sa njim. Imali su jako dobar razgovor. Došlo se do obostranog sporazumevanja i dogovora, tako da je sklopljen znači ono projekat koji uskoro treba da se krene sa izgradnjom, jer dobro je poznato znači da jako veliki broj ljudi svake godine obilazi kuću Dalaj Lame, a put do njega je ono veoma komplikovan, serpentine, ljudi na magarcima jednostavno ono stižu do tamo, tako da će se uz pomoć Unibike i Unibasa znači to mnogo više znači olakšati, a i samim tim će se ono povećati ono broj ljudi, tako da se planira projekat u dužini od 16 km, znači deonice od 9 plus 7 km. Evo tu se znači može videti znači znači gde se nalazi kuća Dalaj Lame, znači to je južni Tibet, severna Indija. Ovo je sada trenutna situacija znači u Indiji, znači vozovi koji su još iz vremena Engleza, znači ostali, ljudi se na ovakav način ono sada prevoze tamo, koliko je ovo bezbedno i sigurno, procenite sami, ali jednostavno ljudi moraju znači ono otići na posao, obići svoje bližnje, tako da Indija ima veliku potrebu za ovim transportom, znači neki 4,5 miliona kilometara ona planira znači da se uspostavi znači ovakav način transporta i to će ono mnogo olakšati znači razvoj i život ovim ljudima, a sa druge strane ekonomiju Indije povećati. Mi da budemo samo jedan mali deo svega toga, mislim da ćemo jako dobro proći time. Takođe, kao što sam već rekao, znači Indija želi imati preko 190 linearnih pametnih gradova i čak 19 luka. Gospodin Sibirjakov je znači jedno napomenuo da samo 10% od toga da se odradi od strane Skyway-a, znači Skyway može bez problema 5 do 6 godina isplaćivati dividende svojim deoničarima bez problema.
Ovo su neke potrebe u svetu, znači Evropska unija nekih 60 milijardi dolara, Australija 80 milijardi dolara, Rusija 4 milijardi dolara. Sada posle ovog velikog seminara koji treba da bude, situacija će se još više ono promeniti. Siguran sam da će još više specijalnih projekata da bude sklopljeno i to će nam ići ono jako dobro na ruku. Takođe Bolivija, Vijetnam, Emirati, tu možemo dodati Urugvaj, znači gde su vršeni pregovori sa određenim privatnim investitorima koji jednostavno jedva čekaju gde da investiraju novac i jednostavno su izjavili da šta god država bude potpisala, znači oni će bez problema to investirati. Evo ovdje, znači imamo da je preko 110 ciljanih projekata potpisano. Kao što sam ja rekao, 30 projekata je pitanje dana samo kad se kreće, znači sa izgradnjom, jednostavno potrebno je još neke dozvole za otpočinjanje od izgradnje da se uspostave i krenut će se sa samim izvršenjem tih projekata. Svaka znači osoba znači može biti deo ovog izvanrednog projekata na vrlo jednostavan način, potpuno besplatnom registracijom, znači se postaje deo ovog projekta i jednostavno osoba znači se može odlučiti na investiranje, odnosno uzimanje akcija ove kompanije u različitim oblicima paketa. Jedan od paketa je recimo Inotrans, kada se znači investira 1000 dolara jedan put, znači dobija se 90.000 akcija u ovoj fazi. Drugi put, znači kada se investira, dobija se 120.000 akcija, a treći svaki naredni put 160.000 akcija. Mi se sada nalazimo u 10. fazi razvoja Skyway-a, vrlo brzo ćemo preći u 11. Svakom promenom faza diskont se menja, što znači da cena paketa ostaje ista, ali broj akcija koje taj paket donosi se smanjuje, zato je ono dobro krenuti, znači ono što ranije. Zatim imamo tu biznis paket koji iznosi 600 dolara, kada se plati odjednom, znači donosi 57.000 akcija, a ako se podeli na dve mesečne rate, tada se znači dobija ova bazna vrednost od 48 hiljada akcija. Za veće investitore znači imamo pakete od 5.000 do 50.000 dolara, gde je znači ono broj akcija se kreće od 600.000 do 8 miliona. Takođe uz ove pakete osoba dobije znači svoje drvo znači u Tehnoeko parku sa imenom i prezimenom pored. Imamo znači i dečije pakete, znači za osobe koje nisu znači ono punoletne. Tu znači imamo kid paket 58.500 akcija na 9 meseci i studentski paket od 162.000 akcija na 9 meseci. Takođe VIP paketi se mogu ono platiti i na mesečne rate, tako da paket od 5.000 na 10 mesečnih rata donosi pod malo manjim diskontom 575.000 akcija, dok recimo paket od 50.000 dolara, znači na 10 mesečnih rata, znači donosi 7 miliona i 750.000 akcija. Takođe imamo i popularne znači ono pakete Start, Senior, Steady i Business, znači mnogo pristupačnije ljudima. Tu postoje znači dve varijante, Start i Start Plus recimo paket, znači gde kada se želi platiti znači ista rata od početka do kraja, da bi se dobila ova bonus, da bi se dobilo ove bonus akcije, recimo za start paket od 2.500,
akcija senior 4000, steady 10000 i biznis 18000. Potrebno je znači uvesti znači dve osobe od datuma vaše prve rate i njihova uplata jedne rate bilo kog paketa. Zato ja ono predlažem i mogućnost znači duple znači prve rate gde osoba znači plaća znači duplu prvu ratu, ali time je osigurala znači ovaj bonus i nije u obavezi znači da mora znači dovesti dva investitora. Takođe postoje paketi za osobe znači koje grade strukturu i ostvaruju određene provizije. Tako da i tu imamo znači ono pakete od $250 za 20.000 akcija do $1.800 za 216.000 akcija. Takođe, akcije se mogu kupiti znači iz tablice. Ja ne preporučujem znači ono do nekih 2.000 znači dolara da se akcije uzimaju odatle, jer mnogo je povoljnije i veća količina akcija se dobija iz paketa. Ali znači ono svako može da znači izabere varijantu koja mu odgovara. Takođe ne bih ono preporučio nikakva zaduživanja, kreditiranje, jednostavno svako treba da znači ono proceni koja je njegova mogućnost znači isplaćivanja ovih paketa, jer jednostavno Skyway je i tako predstavljen da jednostavno bude jedna mogućnost koja će ljudima promeniti znači život na bolje. Ovako izgleda znači kada osoba znači ima dobije znači drvo i pločicu znači sa svojim imenom za paket koji je otplatila. Posle otplate paketa znači dobije se prvo sertifikat od Skyway Capitala sa potpisom direktora Evgenija Kudrašova. Zatim 5. u mesecu se prebacuje znači u holding i ovaj sertifikat se poništava i dobija se znači onaj konečni od Eurasian Rail Skyway System Holding Limited, znači gde možemo ovaj sertifikat naručiti za $10 da nam stigne na kućnu adresu i on nosi znači ono potpis Anatolija Junickog. Takođe možemo izvući i izvodi iz registra za svaki ono paket koji smo uzeli takođe sa potpisom Junickog. Ne samo Skyway, nego i bilo koja kompanija koja treba da izađe na berzu ili je već izašla, može se proveriti na ovoj stranici izin.org, znači sajt koji prati znači sve kompanije koje se nalaze na berzi ili tek treba da izađu. Skyway je znači ispunio sve potrebne uslove za izlazak i sledeće godine znači ono će se pojaviti na svetskoj berzi. Ovo je nešto eto za razmišljanje, znači ovaj slajd se bukvalno mora sada obnavljati svakog dana, jer recimo Bitcoin je u proteklim danima znači neverovatno skočio. Ljudi koji su eto imali viziju, imali hrabrosti da na vreme ono investiraju recimo $100 sada već ono imaju i preko 5 miliona dolara zarade i profita od te investicije. Apple koja je ono poznata kompanija pre 27 godina da je neko znači investirao $100 danas bi imao 460.000 dolara. Mi uzmimo recimo za Skyway deonicu da dostigne znači neku vrednost od $15, recimo steady paket koji se otplaćuje 10 rata na $100 mesečno, sada u ovoj fazi donosi
95.000 akcija. Ako znači tu količinu akcija pomnožimo sa vrednošću akcije, izađe znači neka vrednost od 1,5 milijuna dolara, da dividenda za takve za ovakve kompanije se kreće 3 do 5%, ali da mi uzmemo samo recimo 1 ili 2% u ovom slučaju, znači ta dividenda iznosi 28.500 dolara godišnje, odnosno 2.300 dolara mesečno ili 2.000 evra, što mislim da je neka jako dobra ono penzija. Tako da ljudi koji ne budu ono prodali svoje akcije na berzi i ostavili ih znači za dividende koje će sigurno ono vremenom ono rasti kako se bude Skyway znači razvijao i broj specijalnih projekata povećavao, i to će znači ono ljudima omogućiti mnogo mnogo lakši život. Nismo investirali u Bitcoin, u deonice Alibabe, Facebooka, Apple-a. Neki su se plašili, neki nisu imali viziju, ali mislim znači da na ovaj način sa Skywayom smo dobili neku drugu šansu koju mislim da ne bi trebali da propustimo nikako. Takođe, ljudi imaju znači onu mogućnost znači da razvijaju svoj lični biznis u okviru Skyway kompanije. Ja sam prošao znači kroz različite ono kompanije sisteme, ali smatram da je marketing plan Skywaya jedan od najpoštenijih i najpravednijih, a s druge strane vrlo jednostavan. Svaka osoba koja se registruje, znači je klijent, ona nije, znači ona može, znači ono ostati tako do kraja, samo investirati bez ikakvih ono preporuka, ali znači ako se osoba odluči da prihvati uslove kompanije, postane partner i da preporuči drugim ljudima, sigurno će imati još više ono razloga znači da uživa u mogućnostima koje Skyway pruža. Postoje znači 6 nivoa u marketing planu: partner, konsultant, lider, master, ekspert i top ekspert. Svaka znači osoba koja prihvati znači uslove kompanije postaje partner i može ono ostvarivati provizije iz četiri dubine: 15, 4, 2 i 1%. Kada ima 100 dolara lične investicije i dve direktne osobe koje su takođe investirale 100 dolara, ta osoba je ispunila kvalifikaciju za konsultanta i dobila je dodatno znači ono još jednu dubinu, tako da zarađuje u pet dubina: 15, 5, 3, 2, 1%. Zatim sledeći nivo je lider. Osoba je ispunila kvalifikaciju za lidera kada ima investirano minimum 200 dolara lične investicije, kada ima tri osobe direktne koje su takođe investirale po 200 dolara i kada je lična investicija sa investicijom cele prve linije minimalno 2.000 dolara. Tada osoba znači je ispunila uslov za lidera i dobila je još jednu dubinu, tako da zarađuje u 6 dubina od 15 do 1%. Sledeći nivo je master. Osoba je ispunila kvalifikaciju za mastera kada ima investirano minimum 1.000 dolara lične investicije, tri lidera u prvoj liniji i kada je lična investicija sa celokupnom investicijom prve linije više od 5.000 dolara. Osoba tada zarađuje iz 9 dubina, od 15 do 1% u 6 i po 0,5% u 7, 8 i 9 dubini. Sledeći nivo je ekspert. Osoba je ekspert kada znači, ima lične investicije minimum 5.000 dolara, kada ima tri mastera, od kojih dva mastera moraju biti znači, direktna, a treći može biti iz neke dubine, ali mora biti zasebna linija. I lična investicija zajedno sa
celokupnom prvom linijom mora biti znači, najmanje 10.000 dolara. I zadnji nivo je top expert za sada, planira se da bude znači, još nivoa, ali za sada znači, je top expert najveći nivo, postoji 18 ljudi znači, u svetu koji su dostigli za sada ovaj nivo. Osoba je dostigla znači, ovaj nivo kada ima lične investicije 10.000 dolara, dva eksperta znači, direktna i jedan znači, može biti ovaj, iz dubine, ali isto znači, zasebna linija i kada je lična investicija zajedno sa ovaj, celokupnom prvom linijom minimum 30.000 dolara, osoba koja je top ekspert, ona pored znači, standardnih provizija, znači od 17% na direktnu liniju do ovaj, 24. dubine, znači zarađuje još i dodatni bonus, znači ovih recimo 18 top eksperta koliko postoji, oni dele 1% celokupnog prometa Skyway-a u prethodnom mesecu. Takođe, jedan ovaj, dobar ono podstrek program jeste i ovaj bonus. To je ono što recimo razlikuje ovaj, drugi sisteme od marketing plana Skyway-a, da jednostavno dobijate određene bonuse i retroaktivno, tako da osoba znači, koja je imala 5 prodaja u toku meseca, dobija još 1% znači, dodatne provizije na direktne saradnike. Znači ovaj bonus je važi za direktne saradnike i u toku tekućeg meseca. Svakog znači, narednog meseca se kreće iz početka. Zatim kada se odredi znači, 10 prodaja, dobija se 2% dodatnog ovaj, bonusa i 1% znači, razlike do tada. Na 20 i više ovaj prodaja znači, dobije se 3% i razlika znači, u odnosu znači, na prethodnih ovaj, 2% za 10 prodaja. Tako da osobe znači, koje su recimo eksperti i top eksperti, oni znači, sa 20 i više prodaja zarađuju 18, 19 i 20% na ove direktne saradnike. Što se tiče znači, marketing plana, znači, sve kvalifikacije koje se potvrde, znači, one su trajne, nema padanja ovaj, u rangovima, nema nekih znači, mesečnih obaveza kao u drugim sistemima, najmanja ovaj, vrednost, odnosno iznos koji se može znači, povući sa bonus naloga znači, od provizije i strukture je 30 dolara, sve ovaj, odlično funkcioniše, znači u roku neka dva dana ovaj, novac možete povući na neki od platnih procesora, Bitcoin wallet ili karticu. Smatram da će ovaj, ovo biti ovaj, jako dobra mogućnost za sve i ljudi jednostavno treba što više znači, da čuju o Skyway-u, da budu informisana, da jednostavno ne budu došli u situaciji da nisu ono imali priliku da se upoznaju, pa makar ono im to znači, ono, ne odgovaralo jednostavno, da sebe i ono ovaj, ne prepoznaju tome, ali svaka osoba treba da ima mogućnost da čuje i to je ne treba uskraditi. Ono što bih hteo da najavim, znači u ovom mjesecu će biti prezentacija u Beogradu 20. decembra. Nadam se da će ponovo biti ono dosta ljudi, dosta novih ljudi, tako da siguran sam da ćemo se ono svi ono dobro provesti i uživati znači, u novim dešavanjima koje nas očekuju u Skyway-u. Želim vam ono prijatno veče i vidimo se uskoro na nekom od nastupajućih prezentacija.